Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u prvi tim. Za vas sam danas u ovom videu spremio nekoliko vežbi za stomak koji mogu da znače kompletnu rutinu ili ti da stomak napadnemo iz svih uglova. Zašto to tako kažem? Zato što ako ste gledali prethodni video, on se odnosi konkretno na to kako da napravimo six pack, što znači ovaj prednji trbušni zid želimo da učinimo što većim i što vidljivijim i da prosto imamo six pack, jel tako? A u ovom slučaju želimo da napadnemo sve tri funkcije stomaka, koje su fleksija trupa, rotacija i stabilizacija, kako bi nam stomak bio i lep i jak. Pre svega, pre nego što napravimo tu rutinu od tri vežbe, napravit ćemo rutinu za zagrevanje kako bi se pripremili i te vežbe će da budu statične i ne preterano naporne i opasne. Za početak želimo da aktiviramo stomak plankom. Treba da nam telo bude u ravnoj liniji, oslonac na laktovima, a harlica podvijena. To je veoma važna stvar kako bi stomak bio stisnut kako treba. Zadnjica je stegnuta sve vreme. Laktove možemo pomaknuti malo napred, tako da nam ne stoje direktno ispod ramena. I sada sve što treba da uradimo je da vučemo laktove ka nogama. To će ovu stvar učiniti prilično napornom i prilično efektnom. Ukoliko želimo sebi još da zakomplikujemo stvari, onda možemo da legnemo na leđa i da radimo hollow body hold. To se radi tako što zapletemo ruke iza ušiju, stisnemo stomak i podignemo se i dignemo noge. Sada ovako treba biti u mestu. To nam je prva vežba. A onda, da bi aktivirali taj deo sa strane, ulazimo u side plank i radimo ga ovako. Ili podignemo malo jednu nogu kako bi stvar bila nestabilnija i malo teža, malo komplikovanija. Prva vežba može da se radi u dužini od minut do minut i po ako je plank, ili hollow body hold će verovatno trajati nešto kraće jer ga treba uraditi onako koncentrisano i celo telo treba da bude stisnuto. Što se side planka tiče, pola minuta do minut po strani je ok. I od ovoga možete napraviti krug, znači plank ili hollow body hold, pa onda u dužini od recimo minut i onda side plank pola minuta do 45 sekundi po strani i čini mi se da smo onda spremni za ovaj glavni deo treninga koji može biti sa opterećenjem ili bez. Slušaj dalje. Glavni deo treninga nam se sastoji iz tri vežbe koje možemo, a ne moramo da radimo sa opterećenjem, ali ono što je tu jako važno jeste da imamo jaku vezu između mozga i mišića koje želimo da pogodimo, kao i da radimo vežbu pravilno, pre svega zato što ovako neke manje partije mogu da se kompenzuju i onda će veći i jači mišići da preuzmu rađanje same aktivnosti, a mi nećemo pogoditi ono što želimo, a i možemo da rizikujemo povredu. Prva vežba su nam trbušnjaci sa opterećenjem. Ja mnogo volim da koristim AbMat za ovu vežbu i ovo je inače moja omiljena vežba za stomak. AbMat koristimo da bi nam leđa sve vreme bila u pravilnom položaju, tačnije kada legnemo na leđa, da nam donja leđa ne bi dodirivala pod. U osnovi ona se radi na ovaj način, samo fleksijom trupa, dakle samo treba da koristimo trbušnjake i da idemo dokle nas oni vode. Ukoliko odemo do kraja, uključili smo pregibače kuka, to ne želimo ovog puta, oni su mnogo jači i ne pogađaju se na ovaj način. Dakle, ovako. Ukoliko želimo da se opteretimo, da stvar bude teža, onda ćemo uzeti neko opterećenje, kao što je ovaj tag, i opet raditi isti potrebu. Vrlo nam je važno da se zadnjica ne diže od poda, a kada držimo opterećenje, treba da ne povlačimo glavu rukama, nego jednostavno ruke treba da budu neopterećene, neutralne i da se sve manje više događa iz trbušnog zida. Vežba broj 2 je najlakša od ove 3 i odnosi se na rotaciju trupa. Treba blago da savijemo noge i da stabilizujemo karlicu i da pokretom rotacije samo radimo trup. Polako na jednu i na drugu stranu kako bi stomak mogao da radi u ova pravca. Ako je vežba broj 1 bila primarno za gornji deo stomaka, vežba broj 2 primarna bila za rotatore, vežba broj 3 će biti primarna za donji deo stomaka i zove se strict knees to elbows. Šta je ovde veoma važno? Da se koncentrišemo na fleksiju trupa i da opet isključimo
pregibača kuka. Hvatamo se za šipku aktivnim hvatom, dakle nećemo da budemo pasivni ovdje, već da latovima držimo jaku šipku i da smo u kontroli da se ne ljuljamo. Dižemo kolena u pravcu laktova i kontrolisanim pokretom se i vraćamo. Dakle, to izgleda ovako. Ukoliko želimo da se opteretimo, možemo da uzmemo medicinku, tegove za noge ili da bilo koji drugačiji teg stavimo između nogu i jednostavno da radimo isti pokret. I sad kad znamo svoje tri glavne vežbe, sve što treba jeste da znamo kako da ih koristimo, koji broj ponavljanja i na koji način. Moj predlog: prva vežba ili ti abmet sa opterećenjem ili bez njega, 10 ponavljanja, 30 sekundi pauze, onda 10 rotacija po strani, onda pauza 30 sekundi i onda 10 do 12 dizanje nogu ili ti strict knees to elbows, posle čega bi pauza bila minut do minut i pol. 3 do 5 krugova je odličan trening za stomak i predlažem da sebe progresivno opterećujete i ponavljanjima i serijama i naravno opterećenjem. Želim vam dobar trening stomaka, želim vam jak six pack u nastavku i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!